kad cigu pored bače. Evo, vidi se kacige. Evo pauza u vožnji. Igramo i sa dva centra, Mandić, okrsnula je lopta stativu i samo je bitno da Mandić sada ne uđe u putanju plivanja. Da nešto jedemo i da odgledamo utakmicu. Ajde, Srbija. Da, Vato. Sa 25 golova, ali igrao je vrlo pametno, sigurno odbrani, nije išao u tu juriju. Inače, gde smo? Restoran Jorgovan. Restoran Jorgovan Što je bilo jako dobro u tom kod Golubca. dvojica levoletnih šutera. To je velika snaga hrvatskih naturalizovanih igrača i Maro Joković je sada tamo na desnoj strani. Znači, nema šta nemaš. Pa nema veze, evo. Pojao sam polovinu. Nema veze. Možda koške. Dobra klopica. Prljava ti kamera. Ajde što kažeš nešto, bandidemo. Ajde da kažemo nešto. Ajde da kažemo sad, gotova utakmica. Gotova utakmica, uzeli smo zlato. Ništa, šta kažemo u turi danas? Lepo smo jeli. Lepo smo se vozili. Asfalt je odličan. Znači tura Petrovac, Kučevo, Majdanpek, Rudna glava, Miroč, Kladovo, pa Dunav su magistralom nazad, 36,5 najviše izmerila temperatura, ali uz Dunav super. Evo smo sad ispred Golubca, evo i Dekin. I sljedeće javljanje uz pivo. Uz hladan Amstel. Da. Ajde vidimo se posle uz Amstel. I evo, ko što smo rekli sad, stigli kući, hvala Bogu, živi zdravi i uz hladan Amstel. Ne vidi se gađa. Tako može. Živer.